tema ovog skupa jeste potpisivanje sporazuma o strateškoj saradnji između javnog preduzeća Stara Planina i Skijaškog saveza Srbije, a u cilju ostvarivanja zajedničkih ciljeva i izgradnje kuće skijanja ovde na Staroj Planini. Eto, želim bih prvo da pozdravim gospodina ministra Vanju Udovičića što je izdvojio vreme da dođe ovde kod nas i da vidi šta su prilike naših planova. I pozdravio bi Mariju Labović, direktora turističke organizacije Srbije, koja je takođe došla na potpisivanje ovog protokola.